I pazimo ljudima vernicama, ćemo da radimo reakciju na teretanu ili baka prasta. Opa! Ufatio se baka za bradu i već on krenuo posmatrati. Moj moto, zdrava hrana teretana, zato što se pumpam, smara me mama. Kaže, sine, što toliko jedeš, od tih steroida nećeš moći da jedeš. Evo, to je najbolja mama. Ignorišem, stavljam patike u ranac za ručak, danas sam belo i prebranac. Popa i goku, nik mi rava nije, šprice u torbi za teretanu krije. Patike pakujem, mnogo smrde brate, ljudi zločionici zbog mene će da pate. Oblačim brzo, majicu napred telet, za dvora si sam stavio, oko mene mu velete. Podignem ruku, pripadne mi muka, vidim neku guzatu kako radi čuče. Prilazim joj pitam, a mala treba savjet, ona svestila se riba, pala je na parket. Pravim se lud kao da ništa bilo nije, rastežem grudi, a na njima strije. Ležem na bench, dižem odmah stotku, posle prve serije za Insta bacio sam fotku. 30 lajkova, zadovoljan nisam, odlazim po torbu i u ruku se špricam. Vraćam se još jači, vraćam se još luđi, osjećam kako bic postaje tvrđi. Ovo. Nastavljam da dižem, ne mogu da stanem, ne mogu da se zasjetim od ove zdrave hrane. Neka riba triceps blizu mene cepa, ne mogu da verujem koliko guza joj je lepa. Osjećam se jače, radim hit kardio, po teretani skačem, idem na čučanj. Zasad spot pjesma 15. Osjećam kako mi se smanjuju muda, u rukama steroid, u glavi samo hustle. Ništa definicija, samo radim. Čuvam testosteron, neću da ga bacam, 5-6 puta dnevno ja moram da hasam. Sklekove radim, grudi do poda, od kretine u mišićima 80% voda. Protein u šejkeru, pijem uz BCA, bitno je da miši tokom kardija ne opada. Svaki dan treniram, kompleksi me pucaju, u luci mnogo dobre rime u četu kucaju. Dominiramo flow, hejteri mucaju, mogu samo oni međusobno da se tucaju. Ja kilogram u sebe metnem, nažalost ova pesma neće imati refren. Nastavit ću teretani da se trudim ja, lagano kada iza mene stoji institucija. Postoji institucija, šta ti je bako? Institucija. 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 I da ljudi, moj utisak na ovaj video je stvarno odličan, bukvalno pjesma kida. U Bosni i Hercegovini je zakucala druga u trendu, prva je baka prase, bake, gledaj me sad. Da ljudi, to bi bilo to za ovaj klip, mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!